Kažemo da je ovo što živimo i ono što nas okružuje svet muškaraca. I nekako, kako vreme prolazi, skloni smo da razmišljamo malo drugačije, pa da kažemo, pa promenilo se sve. Pa nije isto kao što je bilo pre 100 godina, činjenica da nije. Ali jeste li se zapitali ikada kako je bilo ženama pre 100 godina, pa i više? Koliko su morale da se trude, koliko su morale da budu posebne, da bi bile uspešne, da bi sebe istakle i da bi ono čime su se isticale ostavile svima nama u amanet kao zalog da nastavimo njihovim stopama i da ih pamtimo, pre svega pamtimo, ali i da ne zaboravimo šta su one to radile i šta bi mi mogli da uradimo da bi sebe uzdigli, da bi sebe napravili velikim u, bez obzira na to čime se bavimo, dakle u različitim oblastima. Sad tako kad razmišljate, pa kažete to su teme za odrasle. Ne, to mogu da budu teme i za one najmlađe, jer od početka se učimo, od kad progovorimo, od kad spoznamo ko su nam roditelji, od kad počnemo da spoznajemo sebe, od tad učimo i to učenje se ne prekida celog života, uvek nešto novo. Negde je to bila ideja kada je prva rečenica stavljena na papir kako bi se razradila ideja za jednu lepu predstavu koju ćemo imati priliku da pogledamo premijerno već narednog meseca. Njene pripreme su u toku. Iza ove predstave stoji udruženje Glumbal, ali i pozorište Lutaka iz Niša. Ja sam sve ovako zavila i ništa vam, verujem, nije jasno šta sam vam ispričala, ali zato su oni tu da nam objasne da li sam ja na pravom putu ako sam sve ovo ispričala i ako tako razmišljamo o onome što oni nama pripremaju. Biljana Vujović, direktor umetnosti, danas sa nama. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. I dve mlade glumice, Marina Dulanović, dobar dan. Dobar dan, bolje vas našli. I Nađa Mitrović, dobar dan. Nađa, dobrodošla. Hvala. Evo ja vas, gospođo Vujović, da pitam, jesam li ja negde pogrešila kada sam ispričala sve ovo što se tiče ženskog sveta? Nekad, pa ja bih rekla i sada, ima tu i tamo po nekih problema. Pa odličan je bio uvod. Odličan je bio uvod i tačan. S tim što bih ja samo dodala da nije Ministarstva kulture Republike Srbije, mi sve to ne bismo mogli. Dakle, zahvaljujući njima, mi iz Glumbala smo dobili, odabrani smo da nas podrže i da uđemo u tu neku selekciju koju će one ove godine imati tu privilegiju da ostvari nekakve svoje ideje. Naš partner jeste pozorište Lutaka, moja matična kuća, jako nam je svima drago zbog toga. Tako da, to je neka ekipa koja radi. Da, eto, tu bismo dodali još i naše stare znance iz Kontradens studija. Tu su i oni sa nama. I to je neko osnovno jezgro. Što se tiče predstave naše i ideje, jeste, apsolutno je tako. Dakle, nikad ženama nije bilo lako. Ranije je bilo teže, ni sada nešto nije, Bog zna koliko lakše. Pogotovo što smo i same nadodale silne neke obaveze. Mislim da uvek volimo da preuzmemo veći tovar nego što možemo da ponesemo. To je danas, a ranije je bilo mnogo teško da se izbore, da imaju neko svoje mesto. Tako da, kako god pogledamo, ženama, odnosno devojčicama u ovom muškom, surovom svetu nije lako. Zahvaljujući tim ženama koje su išle ispred vremena i ostavile mnogo toga lepog i zahvaljujući njima mi danas živimo u možda bogatijem, lepšem svetu. Mi smo prosto, ja sam bila mišljenja da treba napraviti neku vrstu zahvalnosti, neku vrstu ode, odati im počast i
mi u Glumbalu strašno insistiramo na tome, da moramo biti zahvalni na svemu, jer zahvalnost jeste i ljubav. I briga jeste ljubav, da ako brinemo i vodimo računa onome što je bilo i ako smo zahvalni na tome šta su neki ljudi pre nas, neke žene, neka deca stvarala, pa mislim da imamo dobre šanse da i mi u nekom našem životnom putu budemo uspešni i dobri. Zato govorimo o ovim devojčicama, dakle, naravno, ogromna je lista svih žena koje su mnogo toga uradile u životu. Mi smo izabrali, eto, tih sedam. Nekoliko, da. Da prosto podstaknemo publiku, pa i uopšte društvo da razmišlja u tom pravcu. I to su devojčice koje su promenile svet, a naša predstava se zove kako? Hrabrost je let, želja i igra menjaju svet. Hrabrost je let, tako je. Znači, hrabrost, morate biti hrabri da iskoračite. I pad je let, i to kažemo. Sve to što je iskorak jeste let i jeste važno da se nekako ohrabrimo i da budemo istrajni u tome. Sada ono što je meni privuklo pažnju, vi ste tu kroz predstavu oživeli likove Ane Pavlove, balerine, je li tako, pa Coco Chanel, pa Amelie Earhart, Hedy Lamarr, Edith Piaf, ja mislim da ste, da, i Valentinu Terješkovu. Ko je birao te likove? Jodri Hepburn. I Audrey Hepburn, da. Upravo Audrey sedio sa moje desne strane, sa moje leve strane Amelie Earhart. Tako da, pa da, ja sam izabrala te likove prema svojim glumicama, naravno. Mislim da bi to, prosto moram da imam neku tačnu podelu, da one to mogu da iznesu. I mislim da su one interesantne i da deca upoznaju, da čuju nešto o njima. Neka publika koja će doći, dakle, mi očekujemo da će to biti školska publika, i da jednostavno one to mogu i da razumeju. I da je to neka mera, jer je to i plesna predstava, gde na jedan drugačiji način pričamo o njima. Svaka od njih priča ima svoju biografiju, ali tu biografiju govorimo na jedan onako zanimljiv, čini mi se, način da bude upečatljivo, da deca mogu da razumeju, shvate, da su poruke jasne. I ova je predstava, to moram da istaknem, u stvari motivaciona. Jer ona govori o tome da je jako važno da kažemo ja hoću, ja mogu, ja želim. A to su čarobne reči koje nas dovode do nekog ostvarenja. Ma kakvo to ostvarenje bilo i u bilo kom pravcu da je. Dakle, ako želimo da budemo ostvareni, onda moramo da se potrudimo, da želimo, da radimo. I to je priča o ženama kojima baš nije bilo lako, devojčicama, koliko su se one žrtvovale. Dakle, nema brzog uspeha, nema ničega preko noći. To je jedna velika zabluda, jedna šarena laža gde nam se stalno forsira sa ekrana veliki novci, brza zarada, preko noći zvezde i tako. To ne postoji. Koliko brzo uspete, toliko ćete i trajati. A ako želite da trajete, u stvari u trajanju jeste sve i u trajanju jeste uspeh, onda morate da se potrudite i taj put mora da bude uporan, strpljiv, dugačak, radan, da bi došli do cilja. I obogaćen strpljenjem, naravno. Da, apsolutno. Marina, ti taman imaš toliko godina da apsolutno nisi mogla da gledaš premijerno Audrey Hepburn, ali šta si ti naučila o toj glumici? Pa, naučila sam mnogo toga. Pretrpela je svakakve probleme i svakakva čudesa. I naučila sam da je ona izdržala sve to. I da je radila i da se trudila da postigne to što je htjela, ali to što je htjela zapravo nije bila. Ali je ipak ispala nešto drugo što je dosta promenilo svet. Jesi ti pogledala neki film njen? Nisam pogledala, ali imam knjigu.
knjigu, to je lepo. To je lepo, možda čak i bolje što imaš knjigu. Da. Mnoga, negde više, više knjiga otkrije od filma, film je tu ipak malo da donese nešto drugačiju sliku. Amelija Earhart, pa kako smo se snašli u toj ulozi? Pa super, baš je onako dobar je i rad. Ne znam kako da objasnim, ona je stvarno, mislim, zahtevna je uloga, jako je zahtevna i uopšte nije lako ni za jednu od nas. Ali trudimo se naravno koliko možemo i nastavnica je jako razumna i dobra i pokušava da nam olakša na kako god da može. Ako primeti da ima nekih smetnji tokom rada ili tako nešto. E sad, neke uloge mogu da budu malo kraće, neke su duže, neke su zahtevnije, neke nisu. Ali sve u svemu... Amelija je bila pilotkinja, avijatičarka i sama je preletela Atlantski okean. To je bio veliki uspon za nju i baš je bila hrabra i kao dete. Kao dete bila i radoznala i razigrana i jako vesela. I baš sam srećena što sam dobila tu ulogu nekako, zato što stvarno me i opisuje u nekim situacijama. Koliko ima nađe u toj Ameliji? Ili Amelije u nađi, kako god? Pa sad da budem pilot baš i ne bih, ali kao dete stvarno sam radoznala i razigrana i... Pišeš pesme? Da, pišem pesme što je i Amelija pisala sa 8 godina. Počele smo i u istom uzrastu. Ima neki svoj stil poseban? Da, i jako je drugačije od svih njih. Iako su neke odrasle u bogatim porodicama, neke baš i drugačije. Ona je bila onako baš i drugačija i ne znam kako... Obična. Razigran. Da, svoja. Obična, baš je bila skromna svoja. I svoja. Da, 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 upravo tako. Dobro, Marina, tebe nisam pitala. Gde si sebe videla u ovoj ulozi? Ima li tu nečeg sličnog? Pa ima sličnog, jeste. Pa... Da, i ona postala glumica. Nije baš da ja sad želim da budem glumica, da se time bavim, ali mi je dosta zanimljivo. Evo, ja se nalazim trenutno u Glumbalu. I jako sam, i mnogo sam ponosna što sam ovde, mnogo mi se sviđa. I eto, pošla sam tim nekim njenim stopama, ali i vidim nju, ona ima svoj stil, ja imam svoj stil. Ne gledam drugoga, ja oblačim se kako ja želim. I eto, ja tu negde vidim sebe. U posebnosti nekoj. Da. I različitosti u odnosu na druge. Da. Pa u suštini treba negovati različitosti. Tako je. Jer ta uniformnost u datom momentu smo imali toga. Onoliko, barem u onom vizuelnom smislu. Ali biti drugačiji ništa nije... strašno i ništa nije teško i ništa nije loše, pre svega, naprotiv, to nam negde daje samo delić onog samopouzdanja da budemo na svom putu i da istrajemo u svojim željama i htenjima i da se trudimo i da na kraju uspemo. To ja negde tako vidim. Hrabrost je let, želje i igra menjaju svet. Vi potpisujete režiju, scenarijo i koreografiju, ako se ne varam. Da, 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 da. Ko još učestvuje u izradi predstave? Pa, naš tim čini Dejan Ilić Ejot, kompozitor, tako da isto jedno veliko poznato ime koje vrlo ozbiljno radi za nas. Avasa System, oni su nam predložili dizajn scenografije. Branko Maravić je akademski slikar, radio je ilustracije za video tu projekciju koju ćemo imati. I Danica Ničić, ona je iz škole Contra Dance Studija, ona je i prošlog puta, znači na prošlom projektu sarađivala i bila asistent koreografa, evo je i sada u istoj ulozi. Tim koji dobija mi ne menjamo.
Oni su u stvari bili i tim i za prethodni projekat koji smo dobili od ministarstva i to je eto samo da podsjetimo, bila predstava Laž u svetu, istina u pokretu, koju smo tada uradili sa našim partnerima Niškim kulturnim centrom. Ove godine smo u pozorištu Lutaka i to je isto lepa stvar što imamo tu mogućnost da se ljudima iz našeg grada, iz tih kulturnih institucija malo i prošetamo, tako da deca i vide kako oni izgledaju iznutra, kako to funkcioniše. I eto, mislim, i to je jedna svojevrsna edukacija. Kako ne. Dobro, gde je lepše, Niški kulturni centar ili pozorište Lutaka? Pa meni definitivno pozorište Lutaka. Iskreno. Tu je naše mesto. Da, ona nije učestvovala u prošlogodišnjoj predstavi, ali zato Nađa jeste, pa ona može da kaže. Pozorište, pozorište uvek, pa zato ona, naravno, Naginju, ima drugačije uslove. Ovo je možda onako više pitanje za prostor, ne toliko za uslove, jer Niški kulturni centar je ipak drugačija institucija kulture. Pozorište je pozorište, tu sve postoji, tako da te razlike naravno da su i vidljive i neminovne. To je lakše ostvariti i postići magiju. Dakle, zato mislim stvarno pozorište uvek neprevaziđeno. Ali možemo da imamo uslove, ali ako u tim uslovima nemamo prave ljude koji proizvode magiju, onda... To je tačno, tako je. A u ovom slučaju vi kao neko ko će biti iza zavese... I one i još koliko devojčica koje će biti na sceni. Imamo još 7 devojčica koje će doći iz Contradance studio, tako da svi za... I imamo, da, ja uvek zaboravim, oni su iz najmlađe grupe, ali su sjajni. Znači, Vanja Aleksovski i Dimitra Mihajlović i oni će imati svoje male uloge, a Oli nećemo sada o tome, vidjet ćete, bit će to neko slatko iznenađenje. Tako da mislim da prosto kad postavljamo i kad razmišljamo o deci, i postavljamo neke predstave za njih, onda gledam da to nekako bude spektar jedan gde mogu svi i da se uključe i da razumeju svoje zadatke s jedne strane, a opet da su deo čitave te priče. Naravno, imaju oni svoj znak zašto su tu, zbog čega. I sad, iako sve baš ti najmanji ne shvataju, važno je da to shvati publika, a oni opet prođu, imaju jedno novo iskustvo i eto, i to je za njih značajno, a nama pomognu u onome što želimo da kažemo, u onome što želimo da signaliziramo publici. Glumbal, glumačka škola, odnosno škola za male glumce, da tako kažemo, male po godinama samo. Koliko vas je, u koliko ste se grupa sada podelili? Imamo dve grupe. Imamo ovu grupu gde su nam ovi mali, ovi osnovci, u stvari veliki, i predškolci. To su deca, dakle, 4, 5, 6 godina. Eto, tu variramo, ali u principu su vrlo, imamo neke stalne članove, skoro od početka glumbala, i to je fantastično, jer vidimo svake godine kako oni rastu. I kako sazrevaju uz nas i kako su sve bolji i sve pametniji. Znači, meni je to, vidim i to naravno i sa ovom starijom grupom, ali ovi mali nekako prosto tako stasavaju da vrlo brzo kreću da čitaju, a došli su tu bez da znaju jedno slovo, onda razumeju mnoge indikacije koje ja uputim i kažem, znaju apsolutno mnoge. Prosto se, čini mi se, lakše nekako pripreme za ono što će ih čekati u školi i kasnije, naravno kasnije, sve to ide lakše. Dakle, kad napravimo jedan stepenik, onda je vrlo jednostavno da podignemo gore nogu i da se penjemo dalje. Znači, bitan je taj prvi da se pređe, da preskočimo i da krenemo dalje. A one su dobre. One su velike, dobre i mnogo toga smo radili. Dakle, tako da one stvarno mogu i sami da kažu šta sve, kakve vežbe i koliko se trudimo i radimo. I nekad sam, ja mislim, mnogo stroga, ali... Šta je najteže u glumbalu u toj školici? Pa... Da učite na pamet, da radimo vežbe, šta? To što je Bilja stroga ili što mnogo toga mora da se, što kaže Bilja, da se nauči na pamet? Bajka Biljne Vujović ponekad je stroga, nije sad baš uvek. Uglavnom, ona nije stroga ako mi nismo dobri. Ako smo dobri, nije stroga. Ako nismo dobri, onda
onda moramo da se dosta uzbiljimo. Ovako, ima dosta da se radi, zato što uvek smo aktivni i uvek želimo da završimo sve na vreme i uvek se trudimo. Ali uglavnom slušamo bajku i uvek se trudimo da damo sve od sebe. Pa radimo lepo različite vežbe, radimo dikcijske, memorijske, vežbe opuštanja, vežbe disanja. Pevamo. Pevamo, igramo. Ljuskamo. I svašta, maštamo, analiziramo da tekstove. Dakle, nije to tako jednostavno. Pišemo niti škola recepte. Pišemo recepte, da. Pričamo i o karakterima. Pričamo o karakterima, evo, one me dopunjuju, što je super. Tako da nije baš ono da mi samo tamo češljamo frizure. Ona kao će da budem glumica. I što kaže Hedy Lamarr, koja je bila lepotica? Nisam želela da budem samo lepa i prazna diva. Želela sam da se zahvalim zemlji. Da se zahvalim zemlji što mi srdačno prihvatila. Tako je. I zašto je ona, kako se zahvalila, tako što je postala pronalazač. Pronalazač, da. Pronalazač. Tako je. Lepo, pa to negde dođe kao jedan interaktivan čas. Da, malo duži, da. Iako ne deluje kao klasičan školski čas, i te kako se tamo kod vas mnogo toga može da nauči, i ovo je možda i poziv za neke buduće podele, za neke buduće predstave, za neke buduće male glumce koji bi da budu deo vašeg tima, da se priključe. Ja sad ne znam koliko ste raspoloženi i koliko jeste u prilici da se širite na taj način, ali znam da je Glumbal jedan epicentar neverovatnih ideja. Ono što nigde nismo, barem u Srbiji, imali priliku da vidimo, to postoji u Glumbalu. Jedino u Nišu, pozorište za bebe. Jer to funkcioniše još. Pozorište za bebe. Sad smo malo zastali sa tim, zato što su nam glumice u svojim nekim obavezama. Aktuelne su snimanja, serija i već ne znam šta sve, ne. A mi nećemo da idemo ispod nekog nivoa. Jasno. Tako da smo to zaustavili, ali u principu da, to je pozorište za decu, sa decom, za velike i male. Ima mnogo toga što, mislim, prosto stvarno prvi radimo, ali ovo što se tiče beba i druga su pozorišta radila, pre svega u Beogradu, u Novom Sadu, pa onda eto i mi, ali ne u profesionalnim pozorištima. Kod nas nije bilo, mi u pozorištu Lutaka nismo imali uslove, nismo to ni radili, eto, tako da je Glumbal u stvari preuzeo tu neku finu inicijativu da to napravi. I to je stvarno izuzetno bilo i jako su lepe reakcije bile. Meni je prosto žao što, mislim da mi moramo to da negujemo. Čini mi se da uvek neke veće sredine, kao što je Beograd, kao što je Novi Sad, i roditelji se više trude. Evo, gledam sad Beogradska filharmonija, oni prave koncerte za bebe i za malu decu, onda ih odvode roditelji. Kod nas nisu baš naši, ne veruju da su kao, deca su mala, pa onda čini im se da je to gubljenje vremena, a u stvari nije. To je mnogo značajno i da kao mali gledaju predstave i da slušaju muziku i da im se čita i da im se priča, a ne da zure samo u telefone. Znači, deca imaju danas veliki problem sa retorikom iz prostog razloga što im se ne priča, što nemaju kad da čuju svoje roditelje, da li od posla ili od telefona ili od nekih drugih obaveza, od nekog modernog, potpuno meni pogrešnog stila života. To je problem danas i stvarno ja se susrećem sa tim problemom i mislim da je značajno. I pozorište za bebe, i predstave za decu, i rad sa decom, bez obzira na to da li će one sutra biti glumice, raditi, baviti se nekim poslom, njima će to koristiti. Zato što one već izgrađuju sebe i imaće to nekakav, steći će svoj neki integritet, što je mnogo važno, neće biti lako, niti bilo ko moći da ih poljulja. Dakle, ja mislim da će one izrasti u pametne, mlade, divne
devojke i žene koje će umeti da nose na pravi način i sebe i svoj život i svoje želje i svoje htenja i to je ono, i da budu pre svega srećne. Jer je, čini mi se, to za mene osnovno pitanje. Da uživate u tome što radite, da izaberete nešto što volite, da se tome posvetite i da tu sreću jednostavno negujete. A i to se i neguje, i uči, i osvešćuje. I mi vrlo često umemo svi onako zajedno da zaboravimo sve što imamo. Pa zato ja stalno podsjećam na tu zahvalnost. No. Pa mnogo je važno. Pa kad imaš, kad se okreneš pa vidiš šta sve imaš. Da. Ne gledaš stalno šta nemaš, nego da. Budeš zahvalan na onome što imaš. Jer ima mnogo ljudi ili mnogo dece koja bi se menjala sutra sa tobom. A mi uvek gledamo u nečije tuđe cipele, ispred nečijih tuđih vrata šta ima. To su oči, jel tako? Uvek vide onog drugoga, ne vide sebe. Ne vide tako sebe, da ja da. Mislim da je ovo glavna stvar i važan put za jedno dobro odrastanje. Da nađemo neku svoju meru, da budemo u nekom svom ličnom balansu, da smo srećni zbog toga, da znamo da osvestimo šta smo, ko smo, u kom pravcu želimo da idemo i da rastemo. A to se kako postiže? Radom, učinjem, disciplinom, strpljenjem, tako je. I pa, ljubavlju, naravno, pre svega, taj ono što, je mnogo važno. Ono što roditelji uglavnom, doduše, to negde deluje kao floskula, ali stalno pričamo uči sine, samo da budeš uspešan i negde budi dobar čovek. Negde smo mi odrasli ponekad zaboravili da im pokažemo kako je biti dobar čovek, a i prenebregnemo nesvesno upravo tu činjenicu koliko je važno da deca treba pre svega da budu srećna i zadovoljna, a onda će i uz trud i rad i taj uspeh na kraju doći. Negde mi naopako, postavljamo prioritet. I dobro je da možemo da čujemo te vaše poruke iz predstave i kroz predstavu koju ćemo, ja sam rekla, početkom narednog meseca. Da, trebalo još nije preciziran novembar, datum, da, je li tako? Novembar je u pitanju, a sad vidjet ćemo da se uklapamo u repertoariju pozorišne aktivnosti, tako da mi ne možemo sada da znamo tačan broj naših proba, jer naravno oni imaju svu prednost, što je prirodno. Jasna stvar. Ali vi ćete im pokazati da ste skoro pa ravnopravni, bez obzira na to što niste profesionalni glumci. Da, i oni će nas podržati sa svoje strane, tehničke i svake druge, dakle u ljudskim resursima. Tu su i oni za nas, vrlo su otvoreni, predusretljivi, što je eto, vrlo lepo. Znači, možemo uvek, ja uvek apelujem, dakle, da se nekako udružujemo. Mi Nišlije posebno, čini mi se, uvek o tome govorim, jer mislim da je važno da mi to zaboravljamo. Moramo da se udružujemo, moramo da se podržavamo, da se volimo i da se nekako sami izdižemo, da se poštujemo i cenimo. Mislim da je to, u stvari, recept za nekakav dobar i život i ostvarenje svih. Jasno. Hrabrost je let, želja i igra menjaju svet je naziv predstave o kojoj smo pričali danas. Premijeru ćemo gledati u pozorištu Lutaka početkom novembra. Realizuje u stvari udruženje Glumbal u saradnji sa pozorištem Lutaka, a podržalo je Ministarstvo kulture i informisanja, što je nama posebno drago, jer su prepoznali taj kvalitet za koji garantuje jedna prilično kvalitetna ekipa. Ja bih rekla da ih sada ne ponavljamo. Biće prilike da se sretnemo opet, da najavimo premijeru, kada budete znali tačan datum, kada ćemo ove mlade dive imati priliku da gledamo i njih i njihove drugarice iz ove predstave. Tako je, hvala puno. Hvala vama. Sa nama su bile Biljana Vujović, doktor umetnosti, Nađa Mitrović i Marina Dulanović. A ono što sada sledi jeste priča o deci u seoskim školama koja su, kažu, od vajkada bili bolji i marljiviji đaci nego oni u gradu. Valjda zato što su željni dokazivanja, to je ono o čemu smo malo prepričali. Pažnja je usmerena ka njima nekako
nije uvek bila na vrhu. Da im se pomogne da nauče više, da im se ponude neki novi sadržaji koji bi razbili učmalost, nije baš bilo toliko toga. Ali se nekih ideja koje su poželjeli da realizuju latijalo u Udruženju ljubitelja matematike Rubikon. O čemu se radi nakon kratkog EPP-a? Nastavljamo, Bela mi popodne, priču o Rubikonu ćemo ipak pogledati, evo, obećavam, sutra. A u nastavku govorimo o jednoj ideji koja je potekla od građana, a koju je na poslednjem konkursu podržala lokalna fondacija Niš. U pitanju je Udruženje za prirodu i društvo Multivox iz Niša, koje je, budući da im je ideja podržana, pozvalo zainteresovane aktere, hroničare popularne umetnosti iz perioda 80-ih, posmatrače, prijatelje, građane, građanke, da se priključe na svoj način već i učestvuju u kreiranju izložbe Novi talas u Nišu 40 godina posle. Pričali smo o tom novom talasu sa umetničkom pokretu bivše Jugoslavije koji je bio zastupljen ne samo u muzici, već i u filmu, u dizajnu, u fotografiji, uopšte u primenjenoj umetnosti. E sad, koliko je toga sačuvano ovde kod nas u Nišu, zna neko ko je ispred Udruženja Multivox naš današnji gost, Vladimir Đorđević. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Lepa vam je ova ideja? Pa jeste ko lepa. Ko se dosetio? Pa, dosetila se Marija Peternel, koja je osnivačica Udruženja Multivox, inače neko ko radi u muzici, u kulturi već decenijama unazad, koja je sama bila učesnik i svedok tog vremena. I nekako smo mi kroz razgovor prosto shvatili da je na nama, osetili smo da je na nama, da ovde u Nišu organizujemo, da obeležimo zapravo, da budemo inicijatori obeležavanja 40 godina Novog talasa, jer se Novi talas na ovakav sličan način obeležavao svugde, od Maribora i Ljubljane, preko Zagreba, Beograda. Neki su gradovi to obeležavali na nacionalnom nivou, neki su obeležavali kao što mi hoćemo da prikažemo svoje lokalne priče i lokalno nasleđe. I prosto jedino što nam je žao to je da smo zakasnili zapravo godinu dana, jer... Dobro, ali to pripisujemo pandemiji, tako da i nismo previše. Nismo imali sreće zaista sa svim ovim, ali prosto to zakašnjenje nije ništa toliko strašno i nije ono određujuće, neodređujuće na bilo koji način uspeh i kvalitet inicijative i onoga što nam se trenutno dešava u relaciji između nas kao priređivača izložbe i građana i građanki koji već sve više i više učestvuju u ovom pozivu. Jer dosta je zanimljiva stvar i to je ono na čemu insistiramo, to je da ljudi koji su bili svedoci tog vremena, koji su živeli u to vreme, izlazili u grad, išli na koncerte, znači ne nužno samo oni koji su se bavili muzikom ili stripom, nego prosto ljudi koji su u to vreme sazrevali, bili mladi, išli u srednju školu ili na fakultet, da i oni podele sa nama svoje sećanja, svoje fotografije, karte sa koncerata, postere. Prosto to neko sećanje na taj period koje je sada već zaista, kad pogledamo, dosta dalek, 40 godina je prošlo, ali koji u stvari je toliko bio intenzivan, kreativan, inspirativan da se do danas osjećaju refleksije i ti talasi koje je taj novi talas 80-ih pokrenuo. Mi danas u stvari naša celokupna muzika, ne samo srpska, nego generalno popularna muzika u svetu, i dalje koristi motive i nasleđe tog novog talasa i nakon 40 godina. Jasno. Pa kada ste malo prekazali da ste možda zakasnili, pa i niste,
Ja se sećam da je električni orgazam 2019. godine najavio za neki mart, čini mi se, obeležavanje 40 godina svog rada, pa se desila korona, pa se onda za septembar 20. pa se opet nešto poremetilo i ja ne znam da li su oni uopšte i obeležili 40 godina, ali nekoliko tih najava i odlaganja, tako da niko im nije zamerio, tako da ni vama neće niko zameriti, što možda kasnite. Siguran sam da neće, naravno. Znate zašto to kažem? Zato što su te 70. pa i 80. neke godine kojima se, ajde kažemo, savremenici toga doba vrlo rado vraćaju, jer smatraju taj period svog života možda najsrećnijim, jer od 90. pa evo do danas ne možemo da kažemo da je sve idealno. A kud i kamo je bilo bolje tih 70. i 80. Možda umetnicima nije bilo najsjajnije za to vreme, jer su probali nešto novo da ponude društvu koje je bilo manje više i konzervativno i možda se nije baš toliko otvaralo prema nečem što je novo, a dolazi iz sfere umetnosti. Koliko takvih ljudi ima ovde kod nas u Nišu na koje ste možda vi računali kada ste pokrenuli ovu ideju? Pre nego što odgovorim na to pitanje, moram da se složim sa vama da je to zaista bio period kada su ljudi bili poprilično hrabri, što se vidi i u muzičkom tom izrazu koji je tada nastao. Nekako su mladi ljudi naročito bili spremni na rizik, nisu se plašili toga da javno, glasno kažu kroz kreaciju ono što su problemi društva, problemi koji se tiču njihovog života, i to zaista zapravo mi danas i želimo da obeležimo. S druge strane, bilo je tu i neko vreme kada su ljudi opet bili slobodni u izrazu, ne samo kritički, nego su bili slobodni i u izrazu u svom ponašanju. Danas, ako neko dene nešto što je možda malo neobično, to više nije toliko skandalozno. Prosto zbog interneta i svega navikli smo se na sve i svašta. I prosto šire se te granice slobode, naravno. Ali u to vreme je i sam čin drugačijeg oblačenja, pa su šminkeri nosili različite starke u različitim bojama, a punkeri su nosili zihenadle, kožne jakne, neke malo neobične stvari za to vreme. Taj akt tog odevanja i ponašanja u javnosti koje je nekom delovao skandalozno, neprimereno u tom konzervativnom okruženju o kom pričate, je u stvari nešto što je inspirisalo generacije koje su kasnije došle da budu jednako slobodni, da pokušavaju da budu slobodne što kroz život, što kroz umetnički izraz. A ono što ste pitali, pa to je još uvek nedovoljno, nismo još uvek odgovorili u potpunosti na to pitanje koliko ima ljudi na koje možemo da računamo za sve ovo. Nama se ljudi javljaju. S jedne strane, svi učesnici, ljudi koji su bili aktivni, recimo u bendovima, na umetničkoj sceni, u časopisima omladinskim koji su izlazili u ono vreme, svi ti ljudi su, ili bar jedan veći deo ljudi koji i dalje živ, su prilično otvoreni za saradnju. Oni prosto žele, jer to zaista jeste na neki način i odavanje priznanja njihovom radu, njihovom angažmanu iz tog vremena. I mi bez većih problema sada imamo jako lepe arhive koje su ostali iza bendova, kao što su Dobri Isak ili Fleke, kao što su Romantične boje, Tam Tam i tako dalje, ne zaboravajući možda nekog. Ono što je naša želja, to je da motivišemo što više ljudi koji nisu bili prosto... Znate kako, kad je neko bio aktivan u bendu, recimo kao što je Dobri Isak, to su ljudi koji su i dan danas aktivni, bili u kulturi, njihova muzika je ostavila određene bitne odjeke i na današnje generacije. To su ljudi koji dan danas sviraju, pa su nastali neki bendovi kasnije, kao što je Trivalija, recimo, koji opet ima značaj na nivou cele nekadašnje Jugoslavije i tako dalje. Ti ljudi su donekle svesni značaja tog svog posla i tog nasljeđa, pa čak i njihove fotografije iz lične arhive, oni imaju prosto svest o tome da je to svedočanstvo jednog vremena, deo jedne kulture i tako dalje. Ono što je sada naš naredni korak, to je da motivišemo što više ljudi koji nisu napravili neki uspeh sa svojom muzikom ako su svirali ili prosto nisu bili
kako bih rekao, zainteresovani da se bave muzikom ili stripom. Studirali su možda ekonomiju, prava ili mašinstvo, ali su bili aktivni učesnici tog vremena. Mm-hmm. Zapravo, možda su bili konzumenti neke druge umetnosti. Bili su umetnosti. Konzumenti, ali su također, postojali su i kafići koji su se obilazili u to vreme, postojale su i ekipe koje su se skupljale na mestima na koje da li je to kod pozorišta ili u Čairu ili šta ti ja znam. Nama je jako važno da ti ljudi osete potrebu da deo tog svog odrastanja, sazrevanja, formiranja, da deo jednog niša koji odavno ne postoji, ali opet je tu negde, jer nasleđe svega toga i dalje je tu negde, podele sa mlađim generacijama, a možda pre svega podele sami sa sobom, da se prisete zapravo lepih trenutaka iz mladosti, ali da podeli sa mlađim generacijama, jer vrlo često smo svedoci da mladi, i pored obilja informacija koje postoje svud oko nas, da mladi vrlo često nemaju vezu sa nekim nasleđem koje je tu zaista iz neposredne blizine. Bliže su im neke stvari koje se preko masovnih medija, preko interneta komuniciraju brže, sa strane i tako dalje. A ono što je tu negde iz njihovog okruženja, što se dešavalo u ulici u kojoj oni sad žive, prosto te stvari su im vrlo često daleke. Ako nije imao ko da im prenese usmenim putem, nema mnogo pisanih tragova, nema mnogo svedočanstava koje bi nekom ko se zaista ne zainteresuje iz ličnih razloga približilo to vreme. I onda je neka naša želja zaista da probudimo kod naših sugrađana koji su živjeli u to vreme i tu želju da podele sa mlađim generacijama nešto što je možda njima nepoznato, što bi svako moglo da bude vrlo inspirativno. A mi stari ponekad smatramo da to nešto što je naše iskustvo i te neke 80. i sećanje na njih i stalna neka priča, nekako volimo da prihvatimo vrlo netačan stav da se sve to podrazumeva da ti klinci u stvari treba to da znaju. U stvari njima treba pokazati da bi znali. To što se priča je jedno, ali kada se vidi na delu, onda je to drugo. Yes. Jer negde sam pričala sa nekim profesorima, bio je neki prijemni ispit i jedno od pitanja opšte kulture je bilo kako se zove autor emisije pod nazivom Beograde dobro jutro. Iako se radi o Nišli, iako se radi o niškom budućem studentu, nije znao odgovor da je to Duško Radović. Naravno, kada se kod kuće dođe i kada se pita pa kako ne znaš ko je Duško Radović, to se nekako, imam utisak kao da se podrazumevalo da treba da zna, ali kako da zna kad mu niko nije pokazao i rekao. I ovo što radite je i tekako jedna lekcija. Ja bih rekla i lekcija iz prošlosti, lekcija za budućnost. Nekako tako sam je ja razumela. Slažem se, drago mi je da to kažete. Naročito je to nekako važno jer kad pogledamo šta nam se sve desilo u tih zadnjih 40 godina, naročito kraj prošlog veka, ta zadnja dekada, i turbulentno vreme u kojem nekako živimo kroz dekade, te 80. su možda bile posljednje neko veliko obećanje budućnosti koje smo mogli da damo sami sebi. I one su politički bile tu i tamo nestabilne i umro Tito i dešavalo se sve i svašta i kružno predsjedništvo u policiji uvek zanimljivo kod nas, nikad nije dosadno, ali nekako je ipak postojalo je to neko obećanje budućnosti koje su mladi znali da prepoznaju, ta neka odjednom otvorenost. Mislim, mi smo od uvek bili neko otvoreni prema uplivima sa zapada i rock and roll, pop kultura su bile svakodnevice od 60. godina pa novamo. Nije to ništa bilo novo u tom trenutku, ali je, čini mi se, energija koja je tada, iako sam ja bio dete, ali neko mi se čini da je energija koja je tada postojala, vera da smo na dobrom putu, uspesi koji nisu bili samo na polju muzike, nego su bili na polju književnosti. Imali smo velike žive pisce kao što je bio Kiš,
Imali smo uspehe u industriji, u svaki grad imao svetskog proizvođača svega i svačega, od Philips televizora pa do ne znam kojih automobila, uspesi u sportu. Samo Niš da uzmemo kao primer, pa je to toliko puno stvari, radnički, želja i dini, šta ti ja znam. Znači, prosto neverovatne stvari su se dešavale u jednoj dekadi koja, eto, i obećavala da će da bude jako dobro. Onda su došle 90-ti, nažalost, nije ispalo kako se verovalo. Ali baš zato i hoćemo nekako da vratimo sećanje i na tu energiju. Jer kad pogledate fotografije iz tog vremena, ono što vidite, to je da su ti mladi ljudi, neki od njih u tineđerskom dobu, neki od njih u kasnim 20-im godinama i tako dalje, deluju s jedne strane zrelo, znaju šta rade, imaju ozbiljne crte lica i ozbiljan pogled, jer čini mi se da su bili svesni ozbiljnosti trenutku u kome su živeli, ali vidite jednu odlučnost u tim pogledima. Moguće da to ja sad i učitavam malo, tumačim na drugačiji način, ali baš zbog toga je zanimljivo da kad budemo postavili izložbu, da svi vidimo kakve će da budu utisci. Vidite jednu odlučnost u tim pogledima kod tih ljudi. I bukvalno su pogledi, da li je to bila poza tog vremena, pogledi zaista kao da gledaju negdje u neku budućnost. Prosto tako su nekako, ljudi tako poziraju nekako. To je dosta zanimljivo. Samouvereniji su bili, ja bih rekla. Nije bilo te vrste anksioznosti koja je sada, čini mi se, kao da je epidemija anksioznosti. Baš to, baš to. Ajmo samo, pošto nemamo previše vremena, da kažemo na koji način i šta sve mogu građani vama da pripomognu u vezi sa ovom izložbom. Prvo, kako da vam se jave i šta mogu da vam donesu? Prvo, za sva pitanja koja budu imali, nedumicu, šta treba da skeniraju ili možda ne žele da skeniraju pa da pošaljujemo ko će da se sretnu sa nama, da prođemo kroz arhivu, da porazgovaramo o tome, mogu da nas kontaktiraju bilo preko Facebook stranice Udruženje građana za prirodu i društvo, bilo preko internet adrese, znači putem e-maila koji glasi multivox@gmail.com, multivox, znači nije x, nije nego multivox@gmail.com. Ono što mi očekujemo, mada je najbolje da prvo kontaktiraju pa da možemo da razmenimo nekoliko mailova ili čak telefonskih poziva, ali ono što zapravo nama treba jeste građa, pre svega fotografije, skenirane fotografije. Tražimo da nam neko da svoje originale, već fotografije skenirane tako da mogu da budu štampane. Koje su svedočanstvo tog vremena? Da li je to fotografija gde se neko fotografisao na nekoj zabavi, pre nekog koncerta, pred izlazak u grad ili možda nešto što se dešavalo u, ne znam, kafiću Joy ili možda u muzičkom klubu. Takve svedočanstva su nam od velikog značaja. Ono što je bitno, to je da pored fotografija nama trebaju imena i prezimena ljudi koji dele sa nama tu fotografiju ili oni koji su na fotografiji, sa kog se događa, na koji se događa fotografija odnosi, odnosno kad je nastala. Dakle, sve te informacije su jako značajne. Mi smo mogli da prilikom priređivanja i izložbe te fotografije stavimo u onaj kontekst koji njima pripada. Također, osim fotografija, bilo bi jako dobro da ljudi mogu da podele sa nama iskenirane karte sa koncerta. Ako ih čuvaju. Da. Postere, čak i neke stvari koje možda nisu direktno vezane za Niš, ali recimo poster nekog benda koji je nastupao u Nišu u to vreme, pa flomasterom napisano da je koncert u muzičkom klubu u toliko i toliko sati tog i tog datuma. To je isto svedočanstvo koje je jako, jako značajno. Jer nam je želja da na što verodostojniji način približimo i Novi talas kao pokret, ali i to vreme u kome je Novi talas nastao, da približimo to vreme našim današnjim sugrađajima. Do kada imaju rok? 1. novembar? 1. novembar, znači bukvalno iza ugla. Nadam se, mi već sad imamo zaista jako lep odziv, ali nekako imam utisak da ima još puno toga što može da se podeli, što nije podeljeno sa nama. Ja vam želim da vas građani nakon ovog razgovora zatrpaju fotografijama. Hvala. Da imate problem da izaberete, da konačno
da imate muku, u stvari ne problem, nego onu slatku muku da izaberete i da konačno nam priredite tu izložbu. Otprilike koliko bi vam bilo potrebno, sve zavisi naravno od količine materijala i građe za tu izložbu, kada ćete je prirediti i otvoriti? Da, zapravo pravi odgovor na to pitanje ćemo da imamo tek onda kad skupimo sav materijal i kad budemo videli sa čime se zaista nosimo, ali definitivno u najboljem slučaju to će biti u toku februara ili marta, a ja mislim da će to biti zapravo negde na proleće u martu ili aprilu. Lepo. E pa ja mislim da će građani Niša koji pamte, koji sada kreću da se prisećaju gde sam bio to 78. na primer nekog 6. maja, baš manje. Ali dobro, razmišljajte, prelistajte svoje albume, ko zna šta sve u njima stoji, možda ste na neke fotografije i zaboravili. Možda smo vas mi baš onako postakli da počnete da vadite te albume iz svojih fioka, kutije neke sa raznim suvenirima, možda sačuvanim ulaznicama za neku lepu predstavu ili koncert ili ko zna šta već. Vlado, mnogo hvala na izdvojenom vremenu. Hvala na ovako lepoj ideji i ja se iskreno nadam da će ona biti uspešno realizovana i da ćemo imati priliku da barem mi koji pamtimo te 80-te, ja sam bila možda baš dete, ne baš dete, ali dete. Pa nekako 18 godina u to vreme i sad je velika razlika. Ja tad nisam imala 18, tako da sam dete bilo. Rado ću doći da pogledam tu izložbu jer verovatno ću prepoznati neke svoje prijatelje i drugare s kojima sam se družila u to vreme. Hvala vam najljepše. Hvala. Vladimir Đorđević ispred Udruženja za prirodu i društvo Multivox iz Niša bio je naš gost. Ja ću vam reći da nas sutra očekuje hladno jutro sa slabim prizemnim mrazem. U toku dana sunčano i toplo, vetar slab, promenljivog pravca, minimalna temperatura oko 2, maksimalna oko 23 stepena. Vidimo se sutra u 4:30.